Ovde je ipak ostao Road Blaster. Znači, nadam se da imam dovoljno memorije da me uopšte ne zaustavi. Znači, iskreno se nadam da me neće zaustavljati to. Znači, nadam se da je malo prikazano kako izgleda moj deo banje, znači gde stalno šetam. Dakle, ovo je totalno čemerno i tužno. Evo reka koja protiče. Dva minuta ću da snimim, da mogu da imam totalno snimak za YouTube. Dakle, ovo je taj deo koji sam već imao planu da snimam. Leta, kao što se vidi, znači više nema, barem za ovu godinu. Dakle, možda ću produžiti i na 5 minuta, ali nevažno. I eto.